Ne postoji gripa, zlato moje, 82 godine, nikad bolestan, nikad kod doktora. To zapamte svi. Sramota mi je, penzionere, uništili su zdravstvo. Boli me ruka, boli me noge, sve me boli. Vježba je pisati matru. Svaki dan po 3 sata vježba, svaki dan i sve porazbijem u 82 godine. Nikad niti tabletu nisam pio. Zdrav duh u zdravom telu. Digne se jutro, umi se sa hladnom vodom, muški. Skide se gol ovde. Baksili su najlukaviji šta postoji, znaju gde oni idu. Gde će da leži 10-15 dana toplo čaj, e tu ćemo mi ići. Kod mene nemaš da traži. Svaki dan van sad. Tako treba da budu svi, a ne propalo zdravstvo. Propada jer ima nas više stare nego mlade. I nemaju s kim da priče, boli me kolena, pa vežbaj kolena, ma je botel. Puno seći zdravi. Samo vi rata, drugo pusti. Vaše ime? Ne postoji bolest, Toni, Toni. Bolest ne postoji. Bolest je samo kad slomiš ruku, nogu da ti poravnaju. Ovo drugo sve ovisi od tebe. Nikad kod doktora sve mladi, starije...